Stigla nam je i Pavlina Radovanović u studio, devojka sa Kosova i Metohije koja se bavi pevanjem, ima čaroban glas, ali i harizmu. Pavlina, dobar dan i dobrodošla u našu emisiju Centar dana. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala. Ti si sinoć održala koncert u Banskom dvoru, pa kakvi su tvoji utisci? Utisci se još nisu slegli. Utisci su predobri, prejaki, premoćni. Publika je baš isto takođe pevala sa mnom. Divim se i ponosim publici. Koje pesme su na tvom repertoaru? Šta voliš najviše da pevaš? Pa bile su puno, onako baš puno pesama. I ono, najviše sam uživjela u pesmi Vila sa Košara, zato što ta pesma opisuje taj rat ili ti Košare dole na Kosovo. Jasno. Evo, kada si bila prošli put u Banja Luci, rekla si da jako voliš Republiku Srpsku. I šta ti se to ovde najviše sviđa? Šta te oduševilo? Pa najviše mi se sviđa kako se narod ponaša ovde. Sviđa mi se što su ljudi ovde dobri, pošteni. I sviđa mi se kako se ponašaju dok ja pevam. Pevaju sa mnom, zajedno tapšemo, pevamo. I nekako mi je to na neki način čarobno i prelepo. Uživam u tome. Kada se rodila ta ljubav prema muzici? Kad si počela da pevaš? Ja sam počela da pevam od svoje 5. godine. Imala sam nešto malo sluha za pevanje. I imala sam stariju sestru koja takođe ume da peva, ali se veoma stidi da peva. I koja peva onako zabavne pesme, pa sam ja malo kao krenula da pevam te zabavne pesme. A šta ti leži najviše? Najviše mi leže etno pesme ili ti kosovske pesme. I međutim, moji roditelji su shvatili da ja zapravo imam neki dar za pevanje. I obratili su se momčika Gavri Kulundžiću koji svira harmoniku i koji je veoma veliki muzikant. I on me je tako malo više uputio ka muzici da ja zapravo započnem taj put. I eto, danas pevam svaku vrstu pesama, etne, narodne, kosovske. I naravno, nastavit ćeš time da se baviš. Kako da ne. Ali pre nego što nastavimo nas dve razgovore i pevaćemo mi na kraju gostovanja, ja evo želim da pustimo jednu pesmu koju je otpevala Pavlina, pa da se vi, dragi gledalci, ukoliko niste bili na koncertu juče u Banskom dvoru, uverite kakav čaroban glas ima ova devojka. Od malena učila me mati, Kosovo je sveta zemlja. Ne smemo je nikada izdati i živote za nju ćemo dati. Ne smemo je nikada izdati i živote za nju ćemo dati. Božja majko, ti ikono znana, zaštitnice starog Hilandara, ruka tvoja neka Srbe vodi, neka vodi pravdi i slobodi. Ruka tvoja neka Srbe vodi, neka vodi pravdi i slobodi.
Car Lazare, ej ti srpska svetinjo, na Kosovu Srbe si zaklinjo, da Kosova čuvamo do veka, Kosovo je srpska kolevka. Da Kosovo čuvamo do veka, Kosovo je srpska kolevka. Ja sam se naježila, dragi gledaoci, ali i svi ovde u našem studiju. Ti si, Pavlina, odlučila da novac koji ste prikupili na jučerašnjem koncertu zapravo daš u, ajde da kažem, u humanitarne svrhe, tačnije da pokloniš crkvi koja se nalazi u Orahovcu, mesto odakle si i ti. Imali smo prilike da vidimo kadrove crkve, ali i tog mesta u kome živiš sa svojom porodicom. Odakle ti ta ideja? Pa svi se pitaju odakle mi sada ta ideja da, da ja budem humana i da se bavim humanitarnom akcijom. Pa ja sam, uglavnom je tog dana bila nedelja i ja inače i pevam i u crkvi, onako za pevnicom, pevam i na liturgiji. Ja sam krenula da se molim i pogledala sam gore u kupolu i videla sam da je nekako ta kupola prazna, da. To jest da nema freske. I rekla sam samo i pomolila sam se Bogu da mi da snage i volje i hrabrosti za sve ovo što radim, što pevam, što sviram i tako dalje. I meni je tada nekako sinula ta volja i želja i ideja da ja zapravo počnem taj humanitarni rad. I eto, moj prvi solistički koncert je bio u Beogradu, u Ruskom domu i tamo sam sakupila 5000 evra, a ovde juče u Banskom dvoru, ovde u Banja Luci sam sakupila oko 3000 evra i zapravo sam veoma onako srećna zbog toga. Pavlina, ja mislim da su svi ponosni na tebe. Verovatno i čitava porodica, ali i ljudi iz tvog okruženja. Evo, pričali smo i o tom mestu gde živite. To je jedan mali deo u kome žive Srbi. Eto, pričala sam sada i sa tvojom sestrom i retki su ti momenti kad odlazite zajedno sa porodicom do centra grada gde uzimate ono što vam je potrebno, pretpostavljam, za kuću. I možemo slobodno reći da vi, eto, godinama živite u nekoj vrsti izolacije. Da. Kako to sve izgleda? Kako ti to doživljavaš? Pa ovako, možda će neko pomisliti da je Orahovac selo, ali je Orahovac grad. Orahovac je veoma, veoma veliki grad koji se deli na onako dva dela. Jedan deo je veći, a jedan deo je bukvalno najmanji na svetu što postoji. Bukvalno samo jedan ako kružić. A u tom najmanjem ste vi? Da. U tom najmanjem delu smo mi, a u ovom većem delu su nepoznati ljudi, odnosno Albanci, koji nas često maltretiraju, provociraju, diraju na svakakve načine. I pre rata, pošto je u Orahovcu bio takođe i rat, i pre rata je bilo oko 35.000 stanovnika, onako ukupno, a 3.500 Srba. S toga ih danas ima samo 280 Srba koje je onako ostalo u Orahovcu, a ima nekde oko 25.000 Albanaca, odnosno nepoznatih ljudi. I oni nas onako često maltretiraju i često nemamo nigde da se igramo. Ne mogu da te ne pitam, prosto nameće mi se pitanje, jel ti i tvoja porodica živite u strahu? Naravno, naravno. Da.
jer, eto, kada ja budem otišla kod Boga, ja ću da mu kažem da za sve što su uradili Srbi zbog toga, zato što su prodavali kuće i zbog toga su danas moje prve komšije Albanci. Ja sam zapravo, evo da se nadovežem sa humanitarnom akcijom. Dobro. Ja sam krenula da se bavim humanitarnom akcijom zato što sam također kada budem otišla kod Boga, nisam htjela da da samo ćutim i ako me on pita pa šta si ti uradila od svog života i da ja budem ponosna na sebe to što sam svoj život iskoristila na pravi način i reći ću mu to. Bićeš sigurna sam i ti i tvoja porodica i Bog će vas čuvati, ali ajde sada da te pitam, imaš interesantno ime? Pavlina, ko ti je dao to ime i postoji neka zanimljiva priča vezana za to, ali tako? Pa eto, ja inače imam tri sestre i jednog brata. Ja sam četvrta i najmlađa sestra. I eto, ja sam trebala da se rodim kao muško. I ono, svi su bili srećni, mislim, muško, ovamo tri već devojčice, ovamo je trebalo jedno muško. I ja sam trebala, kada sam se rodila, trebala sam da budem muško, ali eto, to je bilo obrnuto i rodila sam se kao devojčica. A mama je htjela da mi, kao muško, htjela da mi da ime Pavle, zato što sam se rodila 10. jula za svetog Petra i Pavla. I meni mama, znači ni ja nikad je onako nisam pitala kako je baš sinula ta ideja da mi da ime Pavlina, ali eto, I mama je ovako stala gledam i kaže, zvaće se Pavlina. I sestra, kako će se zvati Pavlina? I nekoliko dana im onako baš nije bilo jasno, ali... Ali imaš prelepo unikatno ime, zaista, i prepoznatljiva si i po glasu, ali i po imenu. Ja sam čula da se baviš i fudbalom. Kako to sve stižeš i odakle ti uopšte ideja da se baviš tim sportom? Znamo da je negde fudbal muški sport, ali kako to izgleda kad jedna devojčica igra fudbal? Pa veruj mi, ne mora da znači da je fudbal samo muški sport. Svaki sport može da bude i muški i ženski sport, naprimjer kao fudbal. Ja sam fudbal tako krenula da igram od svoje 6. godine od preškolskog, od kako sam krenula da idem u školu. I eto, ne znam ja sama kako sam do toga došla da igram i fudbal, ali eto, tata mi je jednog dana kupio loptu i onako sam samo šutirala, pa mi je 100 puta pukla lopta. Ali sve to nema veze i došla sam do toga da upoznam Milena Borjana, odnosno golmana Crvene zvezde. To je bilo nekako magično i tada mi je nekako život stao kada sam njega videla. Kako si ga upoznala? Upoznala sam ga ispred Zvezdinog stadiona, Rajko Mitić. Jednostavno, ja ovamo... Navijaš za Crvenu zvezdu. Da. Ja ovamo dajem izjavu, a već vidim da neko onako otvara vrata, a baš sam onako imala taj predosećaj da je to on. Ja onako gledam i prestala sam da intervjuišem i sve to. I posle sam otišla kod sestre. I malo sam se, mislim, suza radosnice i posle sam nekako sakupila hrabrosti i zagrlila ga i poljubila i tu mi je njegov, Jor mi je tu dao njegov adres i njegove rukavice. Velike, onako ogromne. Pa ja sam sigurna da je to negde san koji ti se ostvario, ali da će tek tvoji snovi da se ostvaruju. Ja ti predviđam svetlu karijeru i naravno, eto, negde želimo da nastaviš da budeš humana i da pomažeš porodici, ali i ljudima koji su oko tebe. Moj ceo život je humanost, pevanje, sviranje, igranje, fudbala i to. Svaka ti čast, Pavlina, i hvala ti što si bila gošća naše emisije. Nadam se da se družimo i nekom drugom priliku. Naravno. Poštovani gledalci, a mi sad idemo kratko na reklame, nakon toga